kada nas zora pozove i u tišini začujemo glas predaka. Kada znaš da nije lako, znaj da nikada nije ni bilo. Kada nam strast lica oboji i sva srca zaigraju kao jedno, a cela se zemlja u jedan glas topi. Tada znaj da ćeš da pobediš samo ako daš sve što možeš. A kada daš sve od sebe, već si pobedio. Sve što možeš za Srbiju. Jelen pivo.